Ćao! Dođite, dođite, dođite. Pa jedva sam čekao da vam ispričam šta danas imam za vas. Danas kucamo na vrata zaboravljenih asova. Danas spremamo jedan stari, prestari specijalitet, a naravno sladak. Danas za vas jabuke u šlafroku. Inače, šlafrok znate da je to ogrtač, odnosno bademantil, ali na nemačkom. Tako da vam ovo već govori da je ovo jedno staro švapsko jelo, da ne kažemo austro-ugarsko. Šta nam je potrebno? Brašno, kisela voda, jabuke i naravno ne bi ja bio ja kad ne bi ja tu još nešto dodao. Moji drugari su bili vredni, pa su meni jabuke već očistili. Kad čistite jabuke unapred, šta je bitno da uradite? Da ih stavite u vodu u koju ste iscedili limun. Jabuka neće oksidirati i neće biti onako tamna, neće promeniti boju, ostaće sveža. Pa da krenemo. Dobro pratite, ovde nema mnogo ponavljanja. Da, pri tom što je ovaj recept jako brz, a preukusan, a možemo reći čak i da je zdrav. Ovako da skinemo ove. Ja nemam ovde onu bušilicu, a znate o čemu pričam. Bušilica za paprike. Ali ja ću da probam nešto da improvizujem. Dakle, isečemo jabuke na kolutove. Da vidim da li ću moći s ovim da mi ne bude prevelika rupa. Neće. Uih, taman. Da vidim da li ću moći. Mic po mic, evo ga. Ali budite obazrivi, može staklo i da pukne. Ali verujem da svaka kuća ima ovo o čemu sam vam pričao. I sad kako ovo da izvadimo? Ova jabuka cvrči, a nisam ni krenuo da je pržim. Pa jedva čeka da uđe u tigan. Znate što, ja sad ovo idemo ovako, komad po komad, nekako ćemo izvaditi. Na kraju, šta, slomit ćemo, nema veze. Ali drugari misli da ćemo biti jednostavnije za onim, kako se to zove, bušilica za paprike. Eto, bušilica za paprike. Znate šta je najbitnije? Najbitnije je da se snalazite, da budete snalažljivi. Postoje stvari koje ne možete da naučite ni u školi, jednostavno učite ih kroz život. Kasnije ću se zabaviti s ovim, neću da vam pokažem šta ću da radim. Koliko vidim, leteće ova čašica u kantu, ali pst, nemojte nikom da pričate, nema veze. Sada napravimo naš šlafrok. Dok pravimo testo, uključit ćemo ulje da nam se dobro zagreje. Idemo. Dosta, malo po malo. Malo kisele vode. Ubode ga malo, u stvari nisam. Mislio sam da sam iz prve napravio odmah testo, ali nisam. Već je ovdje još malo brašna, ali ajde da dodamo malo praška za pecivo. Malo, ne morate da preterujete, zato što inače već ovo pripremamo sa kiselom vodom. Ali poenta je da testo bude izdašno. Malo ćemo da posolimo. Baš malo. Ovo ne treba da nam bude slano, treba da bude neutralno. Sad još malo kisele vode.
to je to. Evo da vidite koja je gustina idealna za ovo testo. Nema veze sa gustinom ni palačinaka, ni uštipaka, nešto između. Ali, to je osjećaj. Ne mogu sad tačno da vam kažem 100 grama brašna, 3 deci kisele vode. Za nekad. Ponekad je potreban dobar osjećaj. Ulje se greje se, dobro. A mi priđemo ovde. Šta ćemo sad uradimo? Malo ćemo još brašna ovako po jabukama, da bi se testo zalepilo. Zato stavljam brašno po jabukama. E sad, ako niste ljubitelj pržene hrane, a sve više i više ljudi izbegava prženu hranu, možete sve ovo sad što ja budem radio, možete da uradite i u plehu. Stavite pek papir, jabuka ide umjesto ulja, pleh, rerna. A možete nekad i sebi da date oduška. Ajde. Ja to volim ovako. Da umočim sa ovim mašicama. Da ne prljam ruke. Probat ću sve četiri ovako da stavim ovo testo, pa tek onda odmah da vadim, da ne bi bilo jedno po jedno, da mi budu ravnomerne pečene, odnosno pržene. Da proverimo da se ugrelo. Jeste. Ajmo, hopa. Čim ubacite jabuku unutra, obavezno malo tresnete tiganj, da se ovo testo ne zalepi za dno. Jabuke su nam tu. Šta ćemo sad? Sad ćemo da pomešamo cimet. Znate da su cimet i jabuke najbolji drugari. Znate za to? Pa da. Pa pitu od jabuka kad pravite. Morate da dodate cimet. Jednostavno, u sve kolače gdje idu jabuke, barem ja, stavljam i cimet. Osim ako nemam neku specijalnu želju pa kažu, ajde bez cimeta. Cimet, vanil šećer i šećer u prahu. Sad ćemo to sve lepo da sjedinimo. To je to. Čokolada rastopila se. I to je to. Dodat ću 2-3 kapi samo ulja u čokoladu. Samo da mi ostane onako sjajna, lepa, da se zacakli. Pa ćemo sad. Ok. Nećemo preterivati sa čokoladom. I ovo je u stvari glavna fora. Vanil šećer, šećer u prahu i cimet. I ono moje čuveno, uvek kad radim ovo, pevam omiljenu pesmu. Padajte, padajte se neba bele zvezde, sanke deda mraza,
preko Srnega jezde. Jezda smo mi daleko od nove godine i svega toga, ali nema veze, mene ovo uvek podsjeća na novu godinu, na jelku, na božićne praznike. Mislim ovo kad sigram s ovom, s ovim prah šećerom. E tako. Kao što sam vam obećao, brzo, preukusno, ne opterećuje budžet. To je bila još jedna slatka Rašina kuhinja. Dragi moji, znate gde ćete me naći. YouTube, Instagram, Rašina kuhinja. Vidimo se!